Gospodin Milanković, dobar dan. Vama isto. Neka je sa srećom. Hvala i vama, neka je sreća. Vi ste legenda, koji su vam ovo izbori po redu? Pa ne mogu da vam kažem tačno na pamet, ali dobro, treći, četvrti, peti, ne znam. Peti. Uvek kad ste radili sve je bilo ok? Sve, do sada je sve. Nadam se i da će i današnji izbor da proteknu kao i prethodni. Vaša ekipa je spremna, sve u redu? Sve je spremno, ekipa spremna. Svi su na određenim zadacima. Kakve su prve informacije sa terena? Prve informacije sa terena su povoljne. Sve teče normalno, bez ikakvih problema, po propisanoj proceduri. Imamo izlaznost negde više od 11% na pet biračkih mesta, da? Koja su od Republičke izborne komisije uzeta kao uzorak. Da. Na osnovu uzorka utvrdi se, znači, tačan broj rezultata, možda odstupanje 1 do 2% maksimalno. Da. Šta kažu raniji podaci u smislu izlaznosti, recimo na referendumu u 10, koliko je bilo sad ili neki... Sad je veći broj izlaznosti nego na referendumu. Veći broj. Dobro vreme za sada. Pa vreme pogoduje. Pogoduje, ali je sveže, boga me. Pa dobro sveže, ali ljudi ne mogu da idu na poljoprivredu, da. Pa, verovatno. Recite mi, kad su sledeći, kad možemo dođemo do vas ili da vas zovem? 12, 14, 16, 18 sati. Znači u 12, 14, 16, 18 i u 20. Da. Juče smo vi i ja razgovarali. Vi ćete raditi celu noć sigurno sutra. Kad možemo da imamo neke prve... To ne mogu to ni Bog ne zna. To niko ne može da predvidi. Zavisi kako se popune zapisnici sa biračkih mesta, jer sad je promenjen način rada, odnosno zapisnici su promenjeni delimično od ranih, tako da se nadamo da će biti sve u redu, ali mi od vas krećemo, neka to bude simbolika, od vas krećemo u obilazak biračkih mesta, možda ćemo i do nekog sela ako budemo imali dovoljno goriva. Možete. Da, recite mi, s obzirom na to da će biti mnogo ovih kontrolora, kakva je prosečna cifra neka, koliko ljudi u jednoj prostoriji tokom izbora? Pa gledajte, vi kad kažete posmatrači, pretpostavljam da mislite na biračke odbore u proširenom sastavu. Da. Jer sve proglašene izborne liste i proglašene za narodne poslanike, za predsednika, treba imaju pravo na prošireni sastav u biračkim odborima. Vi imate 19 proglašenih izbornih lista i imate 8 proglašenih predsedničkih lista. To računajte po dva kandidata, pa ćete onda da vidite koliko bi trebalo. Oni će valjda se menjaju jedna smena. Pa menjaće se, menjaju se. A ovi, znači, za stolom koliko ih ima? Za stolom ne mogu da... Za stolom pa treba desetak njih ima. Imate onaj ko po redosledu ko utvrđuje sa UV lampom da li je neko glasao, pa imate onaj ko utvrđuje identitet, pa 2, 3, 4, 5, 6, 8 do 10 najviše. A ovde koliko ste u gradskoj... 40. Ovo je gradska... Izborna komisija. Izborna komisija. Jel mogu da snimim samo atmosferu? Nemate razloga tamo šta da snimate, jer... Pa da se vide ljudi. Ljudi su na terenu, nemate koga da snimate. Nema koga, a tamo sve radite? Tamo se. U velikoj sali? Za sad u velikoj sali. Veliko. Samo da snimim kako izgleda. Ništa nije... Da pozdravim ljude. Dobar dan, samo da vas pozdravim. Srećan rad. Tek će biti rad. Srećno, sve najbolje. Ljudi čekaju zadatke, ako treba negde dopuna i tako. Kafu mogu da piju. Mogu da piju. Sve. Da doručkuju. Da doručku da piju kafu. Da ručaju. Isto. Sve najbolje vam želim. Hvala. Dobro. I ovde, evo. Srećan rad, ljudi. Tu se primaju pozivi za birače koji ne mogu da glasaju na biračkom mestu. A kažete mi, se neko najavljivo OFC, neke što strane? Najavljivali su se posmatrači, ali kod nas u komisiji nije, ali imamo informaciju da su na neke biračke mestima. Da vas pitam za one listiće, za ljude kojih nema više, šta s tim radite?
Pa nema listića koje bez fizičkog lica listić ne vredi. Lična karta. Lična karta i fizičko lice. Da. Baba, hvala. I pasoš.